Hvala svima što ste se vratili. Ja bih zamolio za početak pre svega da paneliste i Draganu koji su bili sjajni u prvom panelu pozdravimo jednim aplauzom, zaista je ono bila odlična. Odlična debata i prosto ja sam smislio neki uvod da napravim, ali uvod otpada. Inspirisan razgovorom u prvom panelu želim malo drugačiji uvod da napravim. Za sam početak da znate me, Mladen Jovanović, znamo se svi, odavde sam Nišlija, ponosni Nišlija. Danas sa nama imamo zaista sjajne sagovornike, ovako idevši sa desno u levo što se mene tiče ili suprotno kod vas. Ivana Petrović na Twitter verzumu poznata kao Ilja. Naravno vezana za City Radio, još jedan medij koji je zaista sjajan primer za odgovorno novinarstvo, istraživanja i odličnu saradnju i komunikaciju sa građanima. Sa nama je Saša Janković, zaštitnik građana na republičkom nivou. Iskustvo komunikacije i saradnje sa građanima je tu svakako veliko i verujem da svi možemo puno da naučimo iz toga. I na kraju moj imenjak i izuzetno drag prijatelj Mladen Velojić, direktor medije Reform centra, organizacije koja dosta dugo već radi i u polju civilnog društva i u polju medija. Ja ovako kažem... Izvijem se samo, stigla nam je poruka, pa mi je bitno samo da imam... Prekid programa. Molimo vozača crvenog Renaulta, ako može da preparkira, traži policija zbog pratnje reprezentacije. Ovde je reprezentacija. Znači, ja smem da pročitam registarsku tablicu ili je to već problematično? Znači, Niš 094 OS, molim vas. Hvala, kole. Užuri, kole. Uvek smo tu za sve servisne informacije. Jel ovo ide u program neki uživo? Ok, u neki uživo ide, verovatno. Prethodni panel smo završili vrlo interesantnom raspravom koju bih ja volio da nastavimo, jer i prethodni panel se zaista dobro pita šta je to što građane interesuje. Čuli smo od Ilira neke podatke da su građani zadovoljni zapravo načinom izveštavanja. Ja bih želao za početak ovog panela samo da jednu pojavu ovako, možda čak i nećete mi zameriti, eksperimentalno sagledamo i da to bude početak rada. Izvinjavam se ako vam je neprijatan ovaj eksperiment, ali ja mislim da je vrlo poučan. Ja ću vas zamoliti, sad izvinjavam se svima koji su već učestvovali u ovom eksperimentu, radim već 6 meseci, ovaj eksperiment uvek ima iste rezultate. Neko je od vas već i video taj eksperiment. Ali zamolit ću vas da u narednih 20-30 sekundi nađete u ovoj prostoriji što više stvari plave boje. Molim vas, što brže, što više stvari plave boje. Okrenite se, pogledajte šta ljudi nose. Evo, moj sako je dobar primar. Znači, može bude i svetlo i tamno plavo. Izbrojite što više stvari plave boje. Ja pokušavam malo da ga proteram kao neka poslovna varijanta peđa. A, daltonisti bi plavo trebalo da vide. Nadam se da ste zapamtili puno stvari. Evo, vidim, gledate, pamtite, ok. Imamo i liniju ovde, znači plave stvari. Stop, stanite. Molim vas, svi zažmurite. Svi zažmurite. Svi zažmurite. Koliko crvenih stvari ste zapamtili? Vrlo malo. Otvorite oči i pogledajte koliko crvenih stvari ima oko vas. Stolice, torbe, blokčići koje držite u ruci. Mnogi od vas nose crvene stvari. Siguran sam da neki od vas koji nose crvenu odeću su zaboravili u trenutku da nose crvene stvari. Kao moj sako. Ovo pokazuje kolika je moć fokusa. Jer zapravo... Na šta ste fokusirani, to je ono što upravlja vašim životom. Šta upravlja vašim fokusom, upravlja vašim životom i tako je sa svim ljudima. Ako sam ja fokusiran na ovu čašu, vrlo teško da u ovom trenutku bi ja bio u stanju da zapazim bilo šta što nije ova čaša. I u tom smislu uloga medije je dosta velika, jer stvara fokuse u ovom društvu, fokuse javne debate. Ljudi zapravo znaju da debatuju samo onim činjenicama i stvarima o kojima imaju dovoljno informacija. I ljudi se interesuju za one oblasti iz kojih ima zaista dovoljna informacija. Ili, da ne kažem, u kojima ima informacija kojima su čak ljudi preplavljeni. I za to je takođe dosta vezana jedna druga psihološka pojava, za taj eksperiment nemamo
nemamo vremena, ali verujte mi, postoje ovaj, ozbiljne studije koje potvrđuju, ta pojava se zove cognitive bias, ili privrženost poznatom. Naime, ljudi vole ono što im je poznato. Knjigu o Trumpu, koja ga predstavlja u pozitivnom svetlu, kupovaće ljudi koji misle pozitivno o Trumpu. I obratno. Knjigu o Trumpu koju predstavlja čovjeka u negativnom svetlu, uglavnom će kupovati ljudi koji imaju negativno mišljenje. Ali to nikako ne znači da mi ne možemo ništa da uradimo po ovom pitanju i nešto čemu smo sve vreme pričali kada smo imali te sesije razgovora sa ljudima koji su prijatelji Južnih vesti, kako možemo da napravimo uspešnu i bolju saradnju između građana i Južnih vesti. Jedna od stvari koje Južne vesti zaista razdvaja od svih drugih jeste što otvaraju teme koje nisu u fokusu javne debate, a onda svojom upornošću i insistiranjem te teme vrlo brzo postanu fokus javne debate i čine još jednu vredniju stvar. Stvaraju novu vrednost u odnosu na tu temu. I u tom smislu, naš proces koji smo imali je tražio neka rešenja kako Južne vesti mogu dalje da unaprede saradnju i komunikaciju sa građanima, upravo kako bi ti neki fokusi i vrednosti, a pričali smo o tim vrednostima i kada je programski odbor u pitanju, upravo kako bi te vrednosti i ideje bile prisutne u javnoj debati. Upravo kako to što vam kažu da gledate plavo, dobije svoju alternativu u crvenoj boji Južnih vesti. U tom smislu, Južne vesti su kroz ovaj proces zapravo došle do zaključaka da moraju da povećaju neke svoje aktivnosti i sledeći set aktivnosti je svakako dogovoren, to je veći dijalog sa građanima, što putem online platforme, što putem dešavanja kao što je ovo. Potom, uvođenje edukativnog programa, edukativnog materijala na platformu, ali odmah da budemo jasni, tu se misli na edukaciju i za decu i za odrasle. Južne vesti zaista veruju da je potrebno sada raditi na stvaranju neke politički pismenije generacije glasača, ali sa druge strane, u ovom trenutku i sa starijim glasačima je važno raditi sa starijim čitaocima i dati im informacije koje ih čine obrazovanim. Zatim, Južne vesti žele da daju podršku aktivizmu i aktivnim građanima tako što će dati zasluženu medijsku pažnju, jer u ovom trenutku, ako gledamo onu Gandijevu skalu koji kaže prvo će vas ignorisati, potom će vam se smejati, onda će vas napasti, onda ste pobedili, aktivisti u medijima su još uglavnom i dalje na poziciji ignorisanja i smejavanja. Južne vesti žele i to da promeni, da daju daleko veći prostor i aktivistima, i ono što mislim da je važno jeste kroz tu komunikaciju zapravo radimo jednu vrlo važnu stvar. Južne vesti već igraju tu važnu ulogu, a to je stvaraju lokalnu zajednicu. Razvoj lokalne zajednice po svojoj definiciji je zapravo izgradnja odnosa između ljudi. To nije GDP, to nije prosečni prihod, to su odnosi između ljudi. Južne vesti to rade i zaista njihovo nastojanje da to rade u još većoj i boljoj meri je za svako poštovanje. I drago mi je što imam tu čast da sam deo ovog procesa. Želili smo danas u ovaj proces da uključimo još neke ljude koji imaju puno iskustva upravo u ovoj oblasti. I želimo da porazgovaramo na ovu temu i sa vama, a to je šta mogu Južne vesti da očekuju sada kada krenu još otvoreniju komunikaciju sa građanima i šta je to što Južne vesti mogu za te građane u suštini da urade. Kad kažem još samo jedna stvar, kad kažem edukaciju, tu nikako ne mislim na onaj bankarski koncept edukacije, sad će Južne vesti da vam kaže šta da mislite, nego je ideja Južnih vesti da to bude edukacija kroz dijalog, kroz razmenu i kroz međusobno uvažavanje stavova, što mislim da je važan aspekt. Predlažem da krenemo sa našim razgovorom i sad ne znam, ovako već su postavljene imena, pa možda najbolje onda i da krenemo i da damo prednost ako nemate ništa protiv. Ivana, City Radio je takođe jedan medij koji je prilično angažovan u komunikaciji s građanima. Ja bih volio možda da podeliš sa nama, pretpostavljam da i gosti iz Beograda možda i ne znaju šta je sve to što vi radite, kakva su vaše iskustva u toj komunikaciji i razmeni. Prvo samo ovako bih samo pozdravila sve ovdje prisutne ljude i rekla bih nešto, ne mogu da verujem, osjećam neku tremu. Ovo mi se nikada ne dešava kada u publici sede ljudi za koje znam da ćemo se posvađati u toku debate. Drago mi je da vidim ovoliki broj prijatelja koji su ovdje na nekom zajedničkom, čini mi se, zadatku i na nekom, otprilike tu negde svi delimo bar neke vrednostne sisteme zajedničke. Pažljivo sam saslušala, dakle, i prvu debatu koja je govorila o toj izuzetno važnoj stvari, a to je ta građanska kontrola. A pažljivo sam saslušala sada i Mladene i ne znam, osjećam se pomalo
evo ovako kažem, reći ću postiđen. Jer bit ću sasvim iskrena. Znači, s obzirom da ja dolazim sa radio stanice, radio je jedan posebno, to je medij koji je posebno strašno prošao posljednjih, recimo, 10 godina. Dakle, u svim ovim tranzicionim dešavanjima, u smislu da je morao da pretrpi jednu veliku transformaciju, koja meni lično, kao čoveku programskom, nije bliska ni draga. Dakle, hteli, ne hteli, sad možemo, nećemo diskutovati sada, jer to nije ni vreme ni mesto, zašto se to tako dogodilo, ali hteli ili ne hteli mi, pogotovo koji smo mali komercijalni mediji, živimo od tog komercijalnog prostora i negde moramo da idemo niz dlaku ljudima koji će se oglašavati na našem mediju. Šta to znači praktično? To znači da je mogućnost govornih sadržaja svedena zaista na jednu veoma malu meru. Čitav proces tog projektnog sufinansiranja, opet nećemo zalaziti dublje u tu temu, to je zaista za posebne analize šta smo želeli, gde smo stigli i gde će nas sve to odvesti. Svet je nešto o tome malo pregovorio. Je otvorio tu neku mogućnost da se na sve medije, pa i na radiostanice, vrati stidljivo, ali ipak taj neki govor koji je zaista u interesu ljudi. I šta smo mi uradili? Znači, ja pretpostavljam da je to razlog glavni zbog čega sam ja danas ovde, osim toga što smo mi sa Južnim vestima negujemo i zaista izuzetne poslovne, kolegijalne i prijateljske neke relacije. Ali to je što smo mi napravili jedan eksperiment, što kaže malo pre Mladen, pre 2 godine i uradili smo nešto što je moglo tog trenutka da bude zaista samoubistvo naše radiostanice u očima naših klijenata. Dakle, napravili smo jednu formu koja nije uopšte tipična za privatne radiostanice, a to je nekakav otvoreni radio u trajanju od sat vremena. Dakle, to sad nekom će se učiniti da nije mnogo, ali verujte mi, ko okrene stanicu u tih sat vremena, znači ako skrene na drugu, više se neće vratiti do kraja dana na naše talase. I praktično smo dali glas građanima. Kako građanima? Sad opet malo pre se vodi ta polemika kako izabrati te građane, te super građane, eto. Mi smo odebrali nekim našim sistemom ocjenjivanja, odebrali smo ona udruženja građana iz Niša, koja su po našem mišljenju najaktivnija, koja nisu stvorena da bi samo uzimala novac kroz fondove, nego zaista suštinski žele da rade na nekakvim promenama. I svakom njih smo ponudili sat vremena programa dnevno da ga uređuju, vode i da praktično to što bi mi u njihovo ime građanima saopštili, sami saopšte, naravno uz našu neku pomoć. Čitav taj eksperiment je trajao 3 meseca, 40 organizacija civilnog društva, pa puta 3 recimo, znači 120 ljudi je učestvovalo, na dnevnoj osnovi je taj program realizovan, bio je veoma zahtevan i dobro je, znači preživeli smo, nije se desilo neko značajno osipanje slušalaca, ali smo izvukli neke vrlo, vrlo korisne pouke iz svega toga i nastavili smo saradnju sa nekim učesnicima tog projekta i nadalje. Jedna od njih je Nacionalna koalicija za decentralizaciju, s tim što smo praktično izvukli zajednički model kako da to bude upakovano, kako da se ne izgubi suština, kako da to i dalje bude u interesu građana, ali da bude i prilagođeno programu koji će slušati ne samo oni ljudi koji će to onako smišljeno slušati, nego i ljudi koji slušaju naš program da bi čuli muziku koju vole ili da bi čuli, ne znam, vesti na pun sat i tako dalje. I nastavili smo, dakle, jednu drugu formu koja se zove politički zabavnik. Ja zaista ne mogu sad da kažem koliko je tih političkih zabavnika emitovano, jer to isto na dnevnoj osnovi se ovo emituje i to je vrlo kratka forma od 2-3 minuta koja ide čitavog dana kroz program, posle vesti, pre vesti, već po nekoj dinamici. Ne opterećuje program, ne zamara naše klijente koji ne žele prosto to i nemojmo se lagati. Dakle, oni to ne žele. Znači, ali to nije nešto što smeta. Dakle, to nije nešto što smeta i tako mi na taj način opet vršimo tu neku funkciju koja mora da bude funkcija medija.
I to je ono što je najbolnije pitanje. Ja mislim, ne samo meni lično, verovatno svim ljudima koji danas u medijima rade, a koji su zapravo iz onih vremena od pre 20 godina. City Radio postoji 21 godinu. Dakle, 3 puta 7 godina. Ja sam se našalila sa Peđom i rekla sam mu, prvi 7 godina je najteže, posle drugih 7 godina hvataš onako vazduh, posle 3. 7 godina staneš sa strane i pitaš se čemu sve ovo, šta mi je sve ovo trebalo. To je šala, ali donekle ima neke istine. Ali svi smo mi tu negde, dakle, posle tih 20 godina neke velike borbe, jednog velikog zalaganja za pre svega uređen sistem, uređenu državu, dovedeni u jedno stanje gde se mi pitamo zaista čemu sve ovo, da li mediji sme da bude samo firma, jer nekada, u neka sretnija vremena, nas su učili strani konsultanti i donatori da mi sad treba da budemo samoodrživi i da budemo firme kao i svake druge firme. Ili moramo pre svega da budemo mediji, ali onda se postavlja pitanje, ako nismo pritom i uspešna firma, hoćemo li opstati i kao mediji. Znači, to je jedan začarani krug. Sve u svemu, kontakt sa građanima je izuzetno važan. Međutim, ono što je opasnost, i to moram opet da kažem, imali smo neka tako čudna iskustva vezana za građane. Zašto čudna? Mora se zaista napraviti i tu jedna velika procena. Gde prestaje građanska kontrola, a gde počinje želja jedne mase građanske da uređuje medije? Prosto, da li se sme dozvoliti građanima da uređuju medije? Znači, to je jedno pitanje koje ja vrlo često sa kolegama ovako bistrim, jer ja lično nisam sigurna da je to srećan put. Mi imamo trenutno, neću reći samo u Nišu, ja sam to videla gde god sam bila, jedan sistem koji deluje prilično demokratično, gde se ljudi javljaju u program i to je njima, ne znam, vrhunac informisanja. Zovu da bi čuli svoj glas. Znači, prosto, da li smemo da postanemo ispovedaonice, da li treba to da radimo? Znači, ovo je zaista suštinsko pitanje. I kažem, neka nam je svima kogod napomoć, ne moramo verovati u Boga svi, ali nešto neka nam je napomoć, jer prosto u situaciji gde mi živimo jednu ogromnu konferenciju za novinare, mi živimo, dakle, na dnevnoj osnovi konferenciju za novinare, konferenciju za štampu, zaista se postavlja pitanje smisla svih nas, i građanskog društva, i medija kao takvi. Dakle, praktično mi imamo nešto što je zamenilo našu funkciju, neko je o tome pričao malo pre u ovom prvom panelu, to je upravo to. Kreiranje, dakle, trenutno mediji imaju uticaj i imaju funkciju da kreiraju određeno mnjenje i da kreiraju javnost po ukusu nekoga koji je na vlasti. I sad, kažem, ja se nadam da ćemo mi sve to preživjeti. Dobro je da postoje ljudi kao što su naši dragi prijatelji iz Južnih vesti koji zaista imaju jednu ogromnu energiju. Ja im pomalo i zavidim, ali zaista im čestitam na celom ovom poduhvatu. Eto, toliko. Izvinite ako sam ovdje. I lep uvod zapravo za nešto što bi moj imenjak Mladen Velović mogao da nastavi. Jer spomenula je sada Ivana taj odnos i vrlo važan odnos između civilnog društva i medija, a Medija Reform Centar je zapravo negde upravo u tom prostoru i funkcioniše u koristi jednih i drugih. Kako je vaše iskustvo u ovoj oblasti? Hvala na svemu što je prethodno rečeno. Moram i ja da čestitam, pa ajde da kažem, prijateljima pre nego kolegama na godišnjici i na svemu što su do sada postigle. 7 godina nije malo, ali nije ni puno, tako da bih ja volao da u ovom sastavu proslavimo i 70. godišnjicu Južnih vesti, pa posle kako hoćete. Ovo što je moj imenjak rekao, to je po meni, mislim, ono koje vrednosti i organizacija koje ja predstavljam, pa i ja lično zašto se zalažem, ja mislim da zapravo mediji treba da budu deo civilnog sektora i da oni u toj funkciji ispunjavaju svoju ulogu, odnosno informišu građane. Mislim da taj interes da mediji služi, tako da edukuje, da informiše, svakako treba da bude nešto što preovladava nad tim egzistencijalnim ili, da kažem, profitabilnim lukrativnim interesima. Reći ćemo da to nije lako danas, verovatno nije lako ne samo u Srbiji, nego u bilo kojoj drugoj zemlji, ali s druge strane, ja mislim istovremeno dosta lako, ako znate
šta hoćete i šta je zapravo vaša svrha. To onako objektivno govoreći kao neko ko komunicira sa dosta medija, sa dosta novinara na dnevnom nivou, moje iskustvo konkretno sa Predragom Blagojevićem je krenulo pa tamo negde 2007-2008. kada je u pitanju projekat Južnih vesti. I sećam se trenutaka kada mi je on slao kako izgleda sajt i šta mislim o tome. Iako se tad nismo nešto dobro poznavali, shvatio sam njegovu iskrenu nameru da želi da uključi one ljudi za koje misli da mogu da mu pomognu u kreiranju nečega što ja verujem da ni on nije znao u tom trenutku u kom smeru će se sve kretati. Tako da ja sam se lično osjećao korisnim da pomažem, da radim jednu dobru stvar koja će, ispostavit će se i meni lično pomoći sutra, jer ja sada po navici idem na Južne vesti, one meni koriste da ja budem, ajde kažem, funkcionalno operativan svakodnevno. I to je nešto što treba da bude primer, ja bih rekao i ostalim medijima, ukoliko žele da jačaju svoje kapacitete i žele da jačaju svoj kredibilitet u zajednici, jer je jako bitno da se ta komunikacija, bude dvosmerna. Najviši drugi primer koji je došao kao posledica njegove zainteresovanosti da se mi uključimo u, ajde kažemo, u neko kreiranje Južnih vesti, a to je konferencija koju smo ovde imali 2010. godine. Ako se ne varam, to je možda bio prvi kontakt Južnih vesti sa USAID-om, odnosno sa IREX-om, gde je nama bilo veliko zadovoljstvo da predložimo i projekat Južnih vesti i Predraga Blagojevića kao neko ko će široj javnosti predstaviti neku dobru, pozitivnu inicijativu koja dolazi iz Niša i sa juga Srbije. To je otvorilo neke nove stvari, evo, nove probleme, izazove. I jednostavno priča je krenula da raste i da se razvija. Svi znate da su oni tokom ovih 7 godina uspeli da se postave kao neko ko je, ajde kažemo, svakodnevnica, naročito zaposlenih u lokalnoj samoupravi. Tako da, prema pouzdanim informacijama, svako ko dođe na posao ujutro, on prvo otvori Južne vesti, pa onda vidi da li se našao negde u nekoj vesti ili nije, i onda krene normalno da funkcioniše ili ne. Da. Tako da, ja sam jako ponosan na to da je Niš dobio, odnosno da ima jedan takav resurs kao što su Južne vesti, i da služi primer drugim sredinama kako zapravo treba mediji da rade u interesu građana. I takođe je meni kao predstavniku organizacije koja u svojoj misiji ima podršku novinarima i medijima, je jako drago i jako sam zahvalan da smo u mogućnosti bili, da su u stvari oni nama pomogli da mi služimo u svrsi. Tako da su i novinari Južnih vesti redovno bili u programima koje smo mi podržavali, i da dobio sam upravo poruku koju neću da pročitam sada, i da jednostavno pomogli su i oni nama da služimo srce, damo primer drugim medijima. Kultura dijaloga je nešto što nam nedostaje, kritičko mišljenje je nešto što nije poželjno u današnjem javnom prostoru. Neko ko to zagovara, neko ko to primenjuje, jesu Južne vesti. To su principi i koji se mi držimo, i nadam se da ćemo proširiti polje delovanja, uključiti što više aktera koji slično razmišljaju, i da jednostavno pomognemo kreiranju javnog mnjenja na pravi način, razmenom dobrih informacija, i imati na kraju krajeva, što bi rekao moj prijatelj Ivan Protić, ne podanika, nego jednog samosvesnog građanina koji će na taj način donositi odluke i funkcionisati na dnevnom nivou.
Eto, toliko za početak. Hvala ime. Dolazimo do Saše. Saša, pre svega, hvala što ste našli vremena da nam se pridružite i da dođete ovde u Niš. Vi ste na čelu jedne institucije koja, makar iz moje perspektive, je jedno od retkih dokaza da institucija u Srbiji može da se gradi ne na ideji otuđenosti od građana, ne na ideji dominacije nad građanima, nego zapravo na ideji otvorenosti, komunikaciji, saradnji sa građanima. I zapravo vi svakodnevno već imate u vašem poslu ono što se nadamo da će u većoj meri još više se dešava u južnim vestima, to su građani koji se javljaju i imaju neke očekivanja, očekuju da se neki njihov problem reši. Šta je to što iz vašeg iskustva osjećate da je relevantno i vrlo važno da podelimo i danas sa našim sagovornicima? Hvala na pozivu. Ja neću hvaliti Južne vesti. Želim da im čestitam 7 godina. To što sam ovde danas govori o mom odnosu prema Južnim vestima i shvatam da to što sam ovde danas govori o odnosu Južnih vesti prema meni i mojoj instituciji i mislim da je to potpuno jasno. Jel mogu da vas naljutim? Da kažem nešto što možda neće biti bar na početku preterano prijatno. I da probam da obrazložim zašto to ne treba da shvatite kao neku vrstu arogancije državnog organa ili bilo šta što bi umanjilo značaj druge vrste razmišljenja. 20.000 građana se obrati meni godišnje sa različitim zahtevima, nekih 7.000 postupaka, 6.000 postupaka kontrole ide, a jako puno vremena sam posvetio medijama, iako medije nisu organ vlasti. I sad, sve ovo što vi pričate, ja moram da kažem da je za mene bila realnost ne zbog toga što sam ja pametniji, stručniji, bolji novinar, bolji državni službenik, bolji šta god, nego samo zbog količine informacije koja je u kritičnom nekom momentu dolazila kod mene i koncentrisala se na ovoj tačci. Ovo sve što sad pričate možete pročitati u mojim izveštajima, ali sad dolazi taj bodni deo. Od pre 3-4 godine. Danas, dakle, mi kasnimo. Mi kao grupa ljudi koja promišlja o medijima kolektivno kasnimo, jer su naši problemi, naši izazovi korak dva ispred nas. Kad mi shvatimo šta nam se dešava, a teško nam je da shvatimo, jer to što se dešava nije baš za očekivati da se dešava, i ne samo u Srbiji, nego i van Srbije, i u Evropi, i u svetu. Stalno kaskamo i onda kad shvatimo šta je, onda trošimo jako puno vremena da uverimo sebe da je to, da objasnimo sebi šta se dešava, a voz je već korak ispred. Pričamo o tome šta su mediji, kakvi treba da budemo, kako treba da uspostavimo odnosa sa građanima. Ono što nas muči nisu mediji, to je propaganda. Dakle, nije to kako ćemo medije koji su se odmakli od principa medijskog rada, kako ćemo mi te medije vratiti. Dakle, to nisu mediji. Da li vuk koji zaogrne jagnjeću kožu postaje jagnje? Da li je demokratija u nekoj zemlji dokazana činjenicom da postoji parlament? Nije. Tokom dobrog dela istorije su se pojavljivale ovakve situacije u kojoj propaganda zauzme prostor medija, eksploatiše to što mediji treba da predstavljaju u jednom društvu i mi ne možemo uobičajenim, dakle, ovo nije pitanje seminara, pa da mi dovedemo, dakle, videli smo po istraživanjama da se za duplo, dakle, ne za duplo, za 50% povećao broj kršenja etičkog kodeksa medijskog. I sad to nije pitanje seminara da mi dovedemo neke ljude koji to krše pa da im objasnimo. Oni kažu, jao, nismo znali, nećemo više nikad. Ne, to je njihova strateška odluka. Oni postoje da bi kršili taj etički kodeks. Plavo-crveno primjer. Zaboravite da se radi o meni. Evo, pokušat ću da objektivizujem. Pre dva dana jedna politička stranka održala sastanak svog glavnog odbora i odlučila o nekoj podršci nekom budućem kandidatu. Koliko članova tog glavnog odbora je glasalo protiv
svi mediji su objavili, dva. Svi mediji su objavili da je dva člana glavnog odbora glasalo protiv i njihove argumente. Koliko medija objavilo koliko je glasalo za? Nijedan jedini. Znate koliko je glasalo za? 350. Ali je vest ova dva. To je plavo-crveno. I to nije pitanje uređivačke greške. To je pitanje strategije. Korporatizacija, politizacija, tabloidizacija pretvaraju od medija, medije pretvaraju u propagandu. Otkad je vest pročitati celo stranačko saopštenje? To nije vest. To je propaganda. To je oglasna tabla za bilo koga. I mi moramo da se suočimo sa činjenicom da se ovde ne radi o zabludelim ovčicama, nego ljudima koji svesno iskorišćavaju, i sad ću da se vratim zašto ja kao zaštitnik građana pričam o tome, medijske slobode. Dakle, mediji nisu tek neko na tržištu, mediji nisu tek neka obična firma, nego mediji uživaju medijske slobode garantovane Ustavom Srbije i međunarodnim dokumentima i zakonima. Zašto? Zato što mediji imaju poseban značaj u društvu. Nije to još jednom samo još jedna od firme. Ustav Srbije kaže građani imaju pravo na blagovremeno potpuno pravovremeno, odnosno pravovremeno potpuno i objektivno informisanje. I svi su dužni da to pravo građana poštuju. 1806. ako se ne varam, je u švedskom ustavu garantovana sloboda medija. Ne zbog medija, nego zbog građana. Jer građani, ako mediji nisu slobodni, postaju podanici. Građani odlučuju na izborima, na primer, to je jedna od vrsta odluka koju naši političari posebno vole. Kažu, šta god vam nije u redu, imate izbore, pa to rešite. Kao da se izborima rešava sve. Ali da bi doneli bilo kakvu odluku, građani moraju da budu informisani. Bez informacija ta odluka nije potpuna, nije prava, nije suštinska. I naš pravi izazov kako da se sa tim suočimo, izborimo i precrtamo, odnosno zacrtamo razliku između medija i propagande. Strašno puno vremena trošimo na našu unutrašnju dilemu po kojoj se zaista i razlikujemo od drugog načina razmišljanja, da bi mi želeli da naše argumente iznesemo i da tim argumentima uverimo nekog drugog da smo mi u pravu. Mene je 10 godina rada kao zaštitnik građana nateralo, čak i ako nisam nekad imao tu osobinu izraženu, da argumentima uveravam jer nemam pravo nikog da nateram. Ali to je moguće ako je druga strana tu da sluša argumente, ako je otvorena za dijalog. Ako je zadatak druge strane da obesmisli dijalog, onda mi gubimo vreme. Javni medijski prostor i društvene mreže poprište su lažiranja javne debate kroz organizovanu aktivnost stranačkih aktivista, dakle stranačkih, svih vrsta, čiji je zadatak da masovnim pisanjem komentara, tvitova, postova, blogova određenu ideju, aktivnost, organizaciju, instituciju, ličnost veštački promovišu ili degradiraju, ne libeći se manipulacija, laži, ureda i pretnje. Nebojša iz Beograda. Znate od kad je Nebojša iz Beograda? Kad je snimljen Nebojša iz Beograda? Znate na što mislim javljanje u Utisku nedelje. Dakle, to je bilo pre dosta godina. Je li to javna debata? Je li Nebojša iz Beograda javna debata? Na internetu postoje neregistrovani medijski sadržaj koji bez ikakve odgovornosti, zaklanjujući se u stvari zloupotrebljavajući neprincipijalno i nedosledno medijske slobode, objavljuju insinuacije, pretencijozne konstrukcije, otvorene i prikrivene pretnje i ucene. Kontrola javnog mnjenja medijskom manipulacijom stekla je svojevrstu legitimnost utoliko što je prihvaćena kao navodna, neminovna posledica slobode govora i izražavanja. Dakle, čovjek priča šta god hoće i kaže to je moja sloboda izražavanja, onda izađe vođa Srbije i kaže, znate šta, Srbija ima najveći mogući stepen slobode izražavanja i mi smo ponosni što ovaj čovjek može da priča to što priča. Sloboda, kad pređe granice koje su joj postavljene, postaje nesloboda, ugrožava, jede tu slobodu, obesmišljava tu slobodu. I to je naš problem. I mi to moramo da precrtamo i završit ću ovaj malo duži
monolog. Nisu mediji tu da povlađuju javnosti. Nisu mediji tu da pričaju, da vidimo anketu šta građani bi voleli da mi o tome pričamo, to je jedno. Ali šta bi građani voleli da čuju o tome što, o toj temi, e to je nešto sasvim drugo. Pa onda ćemo mi da pričamo ono što bi oni voleli da čuju. Od 20.000 ljudi koji mi se obrate, realno je u moje nadležnosti nekih 6.000 postupaka godišnje. Od tih 6.000 postupaka godišnje desi se da, iako su u nadležnosti, bar pola bude da se građani prvo obrate meni, dakle nisu ni pokušali nekom drugom, ja moram da im kažem pokušajte prvo na nižem nivou, pa ako ne bude rezultata, javite se. Već tu neki kažu, evo ga, otkačio na šalje nas na niži nivo, znači da neće. Onda se ispostavi, naravno, i da neki građani nisu u pravu, jer ja nisam advokat građana, nego objektivno proveram da li su u pravu. I suštinski, od tih 7.000 postupaka, manje od trećine, ja utvrdim propust u radu organa vlasti. Što znači da veći broj građana koji mi se obrati dobije negativan odgovor od mene. A svi su se obratili da bi čuli ono što žele da čuje. A opet mislim da postoji legitimnost ove institucije. Dakle, moguće je reći i ono što ljudi ne žele da čuju, ali ako to kažete na pravi način, argumentovano, posle onog prvog ljutnje nisam dobio ono što sam hteo, negde ostaje, čekaj, ali ovo valjda znači da će i drugi dobiti objekt. Dakle, nije nam cilj, verujem, da ganjamo, da se trudimo, da se uvučemo građanima pod kožu, nego da ostvarimo ono zbog čega medijske slobode postoje, a to je pravovremeno potpuno objektivno informisanje građana i to nije naša slobodna odluka. Ni vaša medijska, ni moja. Ja ne mogu da odlučim da okrenem glavu na drugu stranu i da ne vidim ovo što se dešava. Ja ne mogu da kažem, znate šta, imam porodicu, šta, mislim, kao što ni novinar ne sme da kaže šta mi ovo treba u životu, moram da mislim o porodici. Kao što profesor ne sme da kaže što bi se ja sad s tom decom bavio kad mogu za tu istu platu da prodajem petarde na godišnjem odmoru. Postoje neke profesije koje jednostavno nemaju pravo da okrenu glavu na drugu stranu i da pokleknu. Vaša je jedna od takvih. Moja isto tako. Eto, toliko od mene. Hvala, Saša. Pre nego što krenemo u drugi krug pitanja i da se nadovežem na ovo što je Saša rekao, već neko vreme na ovim skupovima promovišem i rad brazilskog sociologa Paula Freire i u jednoj svojoj knjizi koja se zove Pedagogija ugnjetavanih ili Pedagogija potlačenih baš je pričao o tom značaju dijaloške akcije, govoreći o tome zapravo da svaka aktivnost oslobađanja podrazumeva dijalošku akciju, kao što i svaku aktivnost ugnjetavanja možemo da prepoznamo po njenom jakom antidijaloškom aspektu. Znači, kada vidite ljude koji pokušavaju da prekinu dijalog, da nameću svoje mišljenje, da tvrde da je to jedino, ona zapravo duboko u sebi ta vrsta i političkog ugnjetavanja protiv kojih želimo da se borimo. I iz tog razloga, pre mog drugog pitanja, želim publici da nam priliku postavi dva pitanja, pa da se mi vratimo na panel. Dakle, ima li možda neko ko bi u ovom trenutku se sad već uključio u razgovor i učinio ovo više dijaloškom akcijom? Izvoli. Ja ću, ako nema ko drugi, da iskoristim priliku. Ne boš iz Beograda. Da, ne boš iz Beograda. Da postavim pitanje ponukana ovim što su panelisti govorili, a pre svega Ivana, oko toga kao da li mediji se posmatraju kao firma i šta je njihova pozicija u ovom trenutku. Mislim, imali smo veliku privatizaciju medija pod parolom ono što manje države i više tržišta, to slobodniji mediji. Jel tako mislilo se da će sloboda tržišta u stvari regulisati na neki način i slobodu medija. Desilo se suprotno sticajem raznih okolnosti da se ne vraćamo na njih. Ali kada razmišljamo o tome, u stvari kako medije vratiti na neki način građanima, jedno od ključnih pitanja je da li građani uopšte prepoznaju kvalitetan sadržaj, na koji način oni prave distinkciju
između toga šta je propaganda i šta je sadržaj, da li su spremni sadržaj da plate. Da li su građani ti koji bi u stvari bili, da li su svesni svoje potrebe da budu informisani? To je jedno od pitanja na koje je jako teško, mi puno razmišljamo o tom i volela bih da čujem kako vi na to gledate. Da li uopšte to u redu tražiti od građana da plate za informaciju da bi bili kvalitetni informisani? Da li neko možda želi da... Ja ću pokušati daću svoje mišljenje, znači vezano za to. Prosto, da li građani, dakle, ne znam da li sam dobro razumela pitanje, da li građani su spremni da plate, nije u redu uopšte tražiti to od njih, da kažemo ko ćete kvalitetni sadržaj, on ko pa dobro, na tržištu ne može da se... Dobro, znači sada, nakon donošenja novog zakona i ovog projektnog sufinansiranja, građani praktično plaćaju. Dakle, kroz to projektno sufinansiranje. Dakle, to je... E sad, drugo je pitanje, da li neko pita građane da li vi želite da se plati baš to i to? I na koji način uspostaviti taj mehanizam? Dakle, da se građani malo više pitaju za to šta treba finansirati i šta ne. I sad, to je opet nešto za neku sasvim drugu priču. Ali u principu, da, može... Ono što sam ja, do čega sam ja došla, da li, kako konzumiraju medije? Možda upadem u zamku da budem malo mnogo gorka, ali prosto ja lično stičem utisak da je brzina kojom sad se informacija deli, internet koji je divna stvar i nužno zlo, znači ne zna čovek šta je, da li je to unapredilo ili unazadilo kompletan naš esnaf, je dovelo do toga da vrlo površno, bar koliko ja to gledam, i na osnovu komentara koje vidim, a da nisu botovski, znači da nije ono da vidiš da su naručeni, dakle, vrlo površno se vest čita. Čita se lead, čita se naslov i lead. Ništa više iza toga. I svako će odmah da skoči i da komentariše nešto što nije pročitao do kraja. Dakle, prosto to je tako trenutno. Zbog toga, utoliko je naša odgovornost veća. I utoliko ne smemo da stavljamo clickbait naslove koje imaju potpuno drugi smisao od onog što je u tekstu i utoliko, baš zato što se pošto se vesti konzumiraju na takav način. Kod mnogih ljudi, ne kod svih naravno, ima i onih koji to rade na drugi način, ali to je otprilike tako. A kako se može vratiti? Dakle, ja se plašim da mi vrlo često izgovaramo mnogo nekih krupnih stvari i tako. Zapravo suština je u malom čoveku. Suština je u životnoj stvari. Suština je u tome da se vratimo, dakle, na ono što je nekada novinarstvo bilo. Ono lepo novinarstvo. Dakle, nije... Ajde da ne gledamo šta je dobrobit grupe. Hajde da vidimo šta je sa komšijom do nas. Hajde da vidimo kako da komšija iz ulice naše sazna da li je, kakav je sistem izborni na delu i da li tu nešto može da se menja. Hajde da vidimo zašto je neko izbacio, evo mi smo imali tu priču i to je priča, ja verujem, otprilike moja priča nad pričom, ja ne znam da hoću li ikada napisati takvu priču, više o čistačici koju su izbacili iz banke zato što je bila u radnom modelu. Hajde da se tu, tome vratimo, da malo spustimo loptu sa tih nekih velikih državnih pitanja i da se vratimo onome što jeste. Dakle, građanima u tom nekom smislu. To je negde moje neko viđenje, pokušaje da se spase ono što se spasti da. Saša? Da bi uspeli u tome, dakle, da bi uspeli u ovome, što je apsolutno svrha novinarstva, relevantno sa životom ljudi koji su čitaoci, gledaoci, mora postojati okruženje koje to podstiče. Mi imamo korporatizaciju i politizaciju kao okruženja koje podstiču nešto sasvim drugo. Da li građani danas shvataju vrednost kvaliteta informacija? Ne. Nedovoljno. Dakle, da li su spremni da plate kvalitetnu informaciju? Ne. Najčitanije su novine, one koje su najjeftinije. Da li se radi da se to promeni ili da se to još pojača? Mislim da je ovo drugo u pitanju. Dakle, uništavanje obrazovanja, uništavanje kulture, uništavanje umetnosti, svega onog što u ljudima budi vrednosti koje onda zahtevaju kvalitetne informacije i na delu već odavno i sistematično je. Kada je neko shvatio da je demokratija u stvari može da se svede
na igru velikih brojeva, kada je Sloba Milošević rekao, pa za mene je glas mišljenje jednog akademika isto kao mišljenje jednog zemljoradnika, dakle, ne može da bude isto. Ti ljudi su podjednako vredni i njihov glas se podjednako računa. Ali ne može, dakle, kao što ne mišljenje bilo koga, dakle, često u poslednje vreme uzimam mesara, dakle, pitanje mišljenje mesara o kvalitetu mesa sa mojim mišljenjem o kvalitetu mesa, dakle, nije baš jednako. Ali kad je neko shvatio da to populistički može da predstavi kao demokratiju, kaže, demokratija igra velikih brojeva, a ja ću do velikog broja najlakše da dođem preko prostih brojeva. Da uprostim te brojeve, da ne razmišljaju puno, da lako dižu ruku, da glasaju, a legitimizujem sebe tim uprošćenim shvatanjem demokratije, onda se radi na tome da građani kažu što bi ja dao 100 dinara za novine kad mogu da dam i 25 dinara za novine. I to je jedan od problema. Dakle, okruženje koje stvara medijsku scenu takvom kakvom jeste je jače od medijske scene iznutra, koja iznutra je opterećena egzistencijalnim problemima i mora da bira između otkaza ili principa, a otkaz znači egzistencijalnu krizu. Zato se medijska scena ne može u svu moju dobru, najviši mogući stepen poštovanja medijske scene, ali ne može iznutra sama odbraniti od toga. Neće moći, dakle uvek će biti 5-10% ljudi koji su herojski nastrojeni, koji će da kažu bez obzira što ću da izgubim posao, ja ću da ostanem veran principima, ali većina u okruženju koje usmerava medijsku scenu ka manipulaciji će da digne ruke, da posle izvesnog vremena kaže što ja sve ovo radim, kao što ste vi sami rekli, šta sve ovo meni treba. To je većina. A od te većine zavisi nastavak. Tako da, ovo je ključno pitanje, kako da mi dođemo do toga da građani shvate da su oni u stvari proizvod medija, a ne da oni utiču na to šta će mediji da budu. I završit ću sa sjajnim primjerom. Juče je na konferenciji povodom dana zaštite podataka o ličnosti govorio predstavnik Šer fondacije i pomenuo je činjenicu, dakle, da su uspešnije firme u svetu danas su one kojima mi u stvari nešto ne plaćamo. Ko je od nas platio nešto Facebooku? Ja nikad. Pretpostavljam da i vi niste plaćali nešto Facebooku. Oni najviše para imaju. Kako? Zato što u stvari naplaćuju ono što mi ne shvatamo da im dajemo. Našu privatnost, našu pažnju. Našli su način da to kapitalizuju i mi postajemo njihov proizvod, a ne korisnici njihovih usluga. Hvala. Samo kratko da dodam na ovo super pitanje koje je Dragana postavila. Ja mislim da, i naravno što su prethodni govornici isto rekli, jako je teško danas objasniti običnom čoveku da on ne treba da kupuje jeftine novine. Ja imam primjer iz svog najbližeg okruženja gde sam video svog oca koji je kupio Informer i je rekao šta radiš to čoveče? I sad kaže pa jeftino sine. On je penzioner i je, mislim, sa jako malim primanjima i tako da je tako. Dobro, ti znaš da ti činiš veću štetu sebi sada i da će to mnogo skuplje da te košta nego što si dao tih 20 dina. Ja nisam uspio iz prve to da uradim, ali sam ga odgovorio, tako da, u stvari da, jako interesantno pitanje je bilo, pa dobro, kaži mi koje novine da kupim. Ja nisam odmah mogao da mu dam odgovor. Zamislio sam se, pa sam onda krenuo, čekaj, a on ne koristi internet u meri u kojoj bi trebalo da, znači nije medijski obrazovan u smislu koji ja volam. I uopšte to nije lako. Ali eto, ja svoj primer navodim kao nešto što sam ja, ajde, uspešno uradio. Znači, njega sam odgovorio od toga da kupuje tabloid. I mi sada imamo drugačiji nivo komunikacije. Dobro, češće se viđemo sad u odnosu na prethodne godine, ali mislim da je odgovornost sa svima nama da mi treba jednostavno da pogledamo oko sebe i da vidimo šta rade naši najbliži, šta rade naši prijatelji i da, pošto smo, ajde kažem, u poziciji da možemo nekom da solimo pamet, da to treba da uradimo, od toga ne treba da se stidimo.
U Srbiji, prema poslednjim nekim istraživanjima, profesor Kljajić sa FPN je taj podatak iznao konferenciji koju smo imali u Beogradu pre otprilike mesec i po dana, kaže preko 60% funkcionalno nepismenih ima. E pa, ajde da se svi zapitamo ko su ti ljudi, kao i ko su oni ljudi koji komentarišu raznorazne sadržaje i koji su zadovoljni medijskim sadržajem danas. Svi su zadovoljni, generalno su svi nezadovoljni, svi bi otišli iz Srbije, svi ne vide budućnost ovdje. Ja bih rekao da to je jedna uzročno-posledična veza i da je uzrok svih problema zaista obrazovanje i da je to odgovornost, neću sad da prebacim loptu na profesore, ali zaista mora da bude aktivni. Meni je drago da ovde vidim profesore Filozofskog fakulteta u Nišu konkretno i Pravnog fakulteta u Nišu, koji su dosta aktivni, koji, ja se izvinjam za profesora Cvetića, ne znam na kom je sada fakultetu, ali tretirat ćemo ga kao Filozofski fakultet u Nišu, ali zaista pričamo o tome da je suštinski važno da onaj ko treba da soli pamet zaista ima kredibilitet da to radi. A to jeste akademska javnost, to nisu mesari, kao što je rekao gospodin Janković, već neko ko je godine uložio i truda i rada i znoja i koji je kao takav prepoznat, koji ne služi samo svojoj svrsi. Znači, okej, imali smo priliku Peđa i ja da čujemo jednog profesora, nećemo ga imenovati, kaže, i sad pohvalili smo njegov doprinos kroz pisanje kolumni i tako super, ajde da vidimo to, proširimo kroz debate. On kaže, pa nisam ja za to. Pa kao što? Pa šta znam, ja ne vidim svrhu. Pa dobro, rekao, a šta radiš, što radiš ovo? Sve ovo je to, Peđa, neka mi ispravi. Pa znaš što mi se može? Kaže, ja sam profesor na tom i tom fakultetu, imam masnu platu, mislim da je tim rečnikom rekao, i kao, s druge strane, kao nije pošteno da ja tamo, sad ono što ja mislim, manipulišem tamo, time manipulišem i dovodim u zabludu nekog tamo običnog građanina koji, eto, nema, jedva spaja kraj sa krajem. Iako je bio surovo iskren i ima istinu u tome, ipak mislim da ne sme tako da se razmišlja. I da jednostavno tu ima dosta prostora koji mi treba da popravimo. Eto, toliko. I da, i treba da se plati za informaciju. Hvala ime. Peđa se javio prvi, pa ćemo imati vremena. Hvala. Sada je Mladen pomenuo, odnosno svi su pomenuli zapravo jednu situaciju o kojoj sam razmišljao i nadovezat ću se na Draganino pitanje da li bi trebalo da se plati sadržaj, da li su građani uopšte svesni da bi trebalo da plate za neki sadržaj. Imali smo pre jednog godinu i nešto dana u Nišu koncert Ace Lukasa. Grad Niš je bio pokrovitelj koncerta i mi smo otvorili temu, pitali smo gradonačelnika koji je interes javni da bude pokrovitelj koncerta te vrste, pa ne mogu da kažem, umetnika, zabavljača, šta god. Kažem, mi sad možemo... Molim? Da. Mislim, to je jedna stvar, znači, da li bi uopšte on mogao, on je čovjek koji zarađuje i čemu uopšte sada da građani daju još dodatni novac na taj način, ali je poenta bila, i sad mi možemo da diskutujemo, i to je bila poenta zapravo toga, da li bi, kakve mi vrednosti promovišemo time što gradske vlasti kažu, kad pošalju poruku, ovo je bitna stvar i onda stanu kao pokrovitelji iza koncerta, čemu to služi? I gradonačelnik je odgovorio, Predraže, vi i ja možemo da volimo jednu muziku, ali činjenica da veliki broj građana voli ovu. E sad, šta je meni tu bitno? I tu je profesor Božilović sa Filozofskog fakulteta koji je bio sagovornik, prokomentarisao, pa građani ne mogu da traže Marinu Abramović, ako oni za nju ne znaju, nisu svesni uopšte nekih stvari. Znači, građani, najvećim delom moje neko mišljenje je da nisu svesni problema. Apropo priče o edukaciji, odnosno školovanju. Južne vesti su, ono što sam malo na početku zapravo ove konferencije rekao, zaključile da generalno nam je vrlo bitno da radimo sa mladim novinarima, mladim ljudima i nedavno smo imali konkurs gde smo tražili novinare, dvoje mladih novinara i stavili smo kao uslov da ne bi bilo da sada mi tu kršimo neke propise, da
da biramo, stavili smo do 35 godina, pa su se ljudi javili, kaže, to je diskriminacija. I onda smo mi probali zapravo, pošto nam je cilj da imamo baš klince koje ćemo mi oblikovati, mislimo da, da nam je to bitno, koje ćemo lako prilagoditi, uklopiti u naš tim, stavili smo da imaju završen fakultet ili da su ga završili u poslednje dve godine. Kako god, suština je da su prijavilo se 120, 130 ljudi, 30-ak smo mi izdvojili za intervju i postavljali smo im neka vrlo uopštena pitanja. Krenuli smo pitanjima šta je veće bruto ili neto, kako se vlast deli, zakonodavna, izvršna i sudska, nakon toga je bilo pitanje a šta je koja vlast, šta je razlika između ustava i statuta, između poslanika i ministra, između odbornika i poslanika. Verujte mi, znači, prvih desetak nije znalo koja je razlika među bruto i neto i onda je jedan odgovorio na prvu, pa bruto je veći. I sad mi se nasmejali i pitali, kao, i konstatovali kao, znaš ti da si ti prvi koji je to znao, kao i pre tebe nisu, on se, dečko onako malo sremežljivo kaže, pa ne, nego kad sam bio u školi učili su nas bruto, tako pamtimo, bruto je veći jer ima više slova. Bitno da zapamtim. A, pazite, hoću joj kažem, ozbiljan jedan problem, ako mi imamo akademsku zajednicu, znači ljudi, to su velikim delom studenti, odnosno diplomirani novinari, oni nisu znali, kad ih pitamo šta je izvršna vlast, oni koji su znali da se deli na zakonodavnu, izvršnu i sudsku, šta je izvršna, odgovor je u 90% slučajeva bio policija. Da, znači ne vlada, ne, i onda probaš da... Pendrek. I sad hoću joj kažem, nedostatak svesti je tu jedan ogroman problem. I samo još jedan primer koji meni daje nadu. Za razliku od ovih u vikendici, čoveka koji je veoma zaslužen za to gde su Južne vesti danas, Dragan Petković, provodimo dosta vremena, či cela ekipa ili ovako pojedinačno kao drugari, ali često diskutujemo o nekim teškim temama. E sad, kod Petka se skuplja jedna ekipa umetnika, slikara, vajara. I oni, to su ljudi s kojima kad provedeš neko vreme, meni se onako mozak odmori, jer oni ne pričaju, mislim, nema tu politike, to je neke teme koje su potpuno normalne zapravo za diskusiju. Nema ove vrste priče. I onda situacija je bila, sedimo onako oko vatre, ćutimo, ali nije neprijatna tešina, nego potpuno onako fino, onako kobasice su bile nataknute na neko drvce. I u jednom trenutku jedan od tih umetnika izgovara i kaže, u pravu si. Sad potpuna tišina, ne znam u koga gleda, on ponavlja, u pravu si. Kao, o čemu se radi? On kaže, nastavlja sad, on kaže, oni troše naše pare. E sad, umetnik jedan koji je do tada uopšte nije razmišljao o tim stvarima, posle kad smo pričali, čitajući Južne vesti i neke statuse naših nekih prijatelja, je počeo da razmišlja o tome i shvatio da vlast troši novac poreskih obveznika, novac građana. Hoću da kažem, i to je jedan od razloga što se na šoljama koje ste dobili, na ovim kesama, zapravo nalazi ova parola svesni. Jer s jedne strane mislim da građani moraju da budu svesni svoje uloge, svoje pozicije, a sa druge strane mi se trudimo i mislim da mi moramo da budemo, mi kao mediji, novinari, da se, kako kažem, možda ružno zvuči, ali da se spustimo malo među građane i da budemo svesni njihovih potreba, njihovih problema, da bismo uopšte mogli da izveštavamo o svemu tome i da damo taj neki ugao posmatranja. Hoću da kažem da je zajedničko, ne može samo pitanje da li bi građani trebalo da plaćaju za neki sadržaj, moramo i mi da načinimo taj napor, da ih učinimo svesnim, znači da im pomognemo. Ne interesujemo za kog će on da glasa, bitno je on, da on samo ima prave informacije na osnovu kojih će on formirati svoj stav. I kada izađe na izbore i zaokruži na glasačkom listiću, da je on to zaokružio na osnovu ispravnih i potpunih informacija. To je jedna stvar, znači da bude svestan, s druge strane, mi moramo da se menjamo. I mislim da je to zato vrlo bitna komunikacija koju mi kao mediji, novinari i civilno društvo uopšte i nezavisne institucije imamo sa građanima, da budemo svesni njihovih problema. Hvala Peđa. Pre nego što mikrofon ode sada na levu stranu, samo da vidim da li neko od panelista želi da se nadoveže na ovu temu ili da čujemo još... Ajde, pošto imamo dva pitanja, zamolit ću, čujemo oba pitanja ili oba komentara, mikrofon je stigao kod vas. Jeste, tu je. I samo, što s obzirom da nam je ograničeno vreme, zamolio bih zaista za što konciznije pitanje i što konciznije odgovore. Hvala. Hvala, moje ime je Sanja Kljajić, ja sam iz pokreta Podrži RTV.
Čuli smo i na prethodnoj debati i naravno u procesu nastajanja svih tih zaključaka da su Južne vesti zapravo sve ovo što radite jeste formiranje nekakvog alternativnog javnog servisa, što je i te kako važno i mislim da vam je to i kompliment. Na primjeru RTV o kom najbolje mogu da govorim, ponovo ću se vratiti na iste stvari. Ja zaista verujem da smo mi u nekom trenutku podcenili građane. Oni i te kako znaju da prepoznaju šta je informacija i kojim medijima veruju i da ne zvuči previše arogantno, ali ja zaista mislim da RTV jeste stekao ugled upravo na tome što je rešavao one probleme koje institucije ne mogu da reše. I mislim da je to put gde mediji u nekom trenutku preuzmu ulogu institucija u državi u kojoj institucije ne funkcionišu i to nije paušalna ocena. To je i na konto prethodne i na konto ove teme. Ono što je pitanje koje je ostalo nerazrešeno do kraja zapravo debata koja je ostala otvorena, ja bih voljela čujem verovatno od Peđe šta je zaključak na tu temu, a to je šta je zapravo odgovor na to da li Južne vesti preuzimaju i ulogu nevladinih organizacija, odnosno aktivističkog sektora i u kojoj meri prelaze i u to polje, dakle prevazilazeći ono što mediji prvenstveno rade, a to da izveštavaju o tome, već da i oni budu ti koji iniciraju nekakve akcije, bilo da su to najobičnije tribine ili čak nešto više od toga. Možemo odmah Hilira da čujemo, molim vas. Ja sam hteo da komentarišem pitanje u vezi sa plaćanjem medijskog sadržaja. Treba se setiti da građani već plaćaju taj sadržaj kroz pretplatu, oni koji je plaćaju, oni koji ne plaćaju takođe, može se reći da imaju neke argumente za to, neki su pogrešni, ali obaveza države da obezbedi građanima makar minimum kvalitetnog informisanja nije ne proizlazi samo iz činjenice njihovog plaćanja. To je civilizacijsko dostignuće i obaveze. I zato mislim da kada govorimo o plaćanju, moramo da se vratimo na tu njihovu obavezu i da shvatimo da koliko god da je, ne mogu dovoljno da vrednujem ono što su Južne vesti uradile za medije u Srbiji i šta drugi mediji rade. Moramo da se setimo da osim tog alternativnog prostora koji osvajamo zajedno, postoji prostor koji nam pripada po prirodi stvari. I taj prostor mora biti fokus našeg delovanja. Jednom kada uspemo da udarimo u tu srž i da razdvojimo izvor finansiranja od političkog uticaja na uređivačke politike, mi smo ostvarili najvažniju pobedu u domenu javnog informisanja. Samo toliko. Samo kratko da podsjetim sve nas ovde i vrlo je važno kada govorimo o novcu građana da kažemo da ova država izdvaja milijarde dinara za informisanje novaca građana, da je to što izdvajaju kroz pretplatu samo jedan mali mikronski deo i ja bih samo zapravo oko tog novca još se zadržao samo u dve, tri rečenice. Svete je pomenuo da su trenutno raspisani i da se raspisuju mnogobrojni konkursi za informisanje. Mi smo verovali da ćemo kroz promene zakona da taj novac građana usmerimo zaista u sadržaje od javnog interesa. Očigledno to nismo uspeli, očigledno su u pitanju retrogradni procesi, pošto imamo informacije da je taj novac već unapred raspoređen i da će taj novac da dobiju i neki mediji koji drastično krše etički kodeks. U tom slučaju je potrebno u dva smisla jedna jača kopča između medija i samih građana, odnosno građanskih organizacija, da se to u što većoj meri prati čitav taj proces, da se pokuša na neki način, ako ne sprečiti, da se to desi, bar da se to vrlo jasno vidi u javnosti. To je jedna stvar, a ono što u neko posljednje vreme često ponavljam, mislim da nije zgore kada govorimo o novcu uopšte i medijima spomenuti, ja mislim da je sazrelo vreme za jednu vrlo ozbiljnu, široku akciju. Naravno, nisam
nisam ovaj veliki optimista da će ona polučiti neke velike i značajne rezultate, ali opet akcije u kojim bi ta alternativna medijska scena, alternativna javnost, novinarska i medijska udruženja i sa druge strane neke građanska udruženja napravili jedan veliki front u kojem bi delovali ka korporacijama, ka kompanijama da u kontekstu društvene odgovornosti prestanu da se reklamiraju u onim medijima koji na drastičan način krše etičke i profesionalne kodekse. Kažem, kako je strukturirana naša marketinška scena, to je, ne znam koliko ćemo polučiti rezultate, ako ne, to bi bio jedan veliki čas medijske pismenosti, o kojoj nismo mnogo govorili, koja je veoma važna i važno je to što je gospodin Janković rekao, kaže, na internetu, a to i važi u životu, ako nešto dobijate besplatno, vi više niste kupac nego roba. Tako da, u principu, mislim da je to isto jedna stvar oko koje možemo da razgovarate. Hvala, izvinjam se. Hvala, puno odličnih inputa, puno odličnih pitanja i polako sad dolazimo i do tog završnog dela i zamolit ću sve paneliste za završnu reč. Sigurno ste inspirisani ovime što ste čuli, ali ja želim još jednu stvar da dodam čisto kao temu, a to je pitanje očekivanja građana. Naime, istraživanje CRTE iz 2016. godine, vrlo interesantno, postavljeno pitanje građanima, to je, ako ste pratili CRTE, to je ono istraživanje političke pismenosti, ono je political audit koje rade. I jedno od pitanja koje su postavili jeste šta vi kao građanin možete da uradite, kome možete da se obratite i kome zapravo najviše verujete da može da vam pomogne da rešite problem. Da li znate ko je bio na prvom mestu 2015. godine? Ispred ulaska u partiju, ispred glasanja na izbore, ispred svih drugih. Patriot. Ne. Obratiti se medijima. Znači, 2015. godine, evo podatke imam ovde kod sebe, možete i proveriti na sajtu Otvorenog parlamenta, 40% građana reklo skretanjem pažnje medija na problem građana, 39% glasanjem na lokalnim izborima, 37% glasanjem na parlamentarnim izborima. Samo želim da kažem da su velike očekivanja. 2016. godine se to malo promenilo, ali identičan procenat glasanja na republičkim izborima i obraćanje medijima, građani imaju identično očekivanje. To su najveće očekivanja da nešto na taj način mogu da promene. Tako da bih zamolio paneliste da uz ove neke teme koje su sada već otvorene, dodaju i ovaj aspekt šta sa tolkim očekivanjima, nije ni lako, a evo Saša je sigurno suočen sa sličnim očekivanjima i verujem da ljudi se njemu isto obraćaju sa sličnim stvarima. Sve to? Ja komentar od ovog, s ovim istraživanjem CRTE. Da? Samo kratko. Molim vas, samo kratko. Čini mi se da reći o jednom svojevrsnom licemjeri u javnosti. Evo zbog čega. 2006. godine, znači skoro 10 godina ranije, jedno od najvećih istraživanja koji je kada rađeno temu medijske scene, novinarstva, novinske profesije, na pitanje o ugledu profesije, od 11 profesije koje su ponuđene građanima. Znate na kom mestu je bilo novinarstvo? Na 11. Hvala. Ivana, Mladen, pa Saša, predlažem tim redosledom da idemo sa završnim rečima. Izvolite. Pa, u principu, evo, 2017. godina, kao i svaka izborna godina, već ne znam koliko godina unazad, pa mislim, apsolutno svaka je izborna. Očekivanja vidjet ćemo. Ja nešto još uvek ne mogu da napipam taj puls javnosti, puls građana, šta se očekuje i da li se očekuje. Niti mogu da predvidim ponašanje u tom nekom kontekstu. A ono, sad, do nas je ipak dosta toga, do medijskih udruženja, do medija pojedinačnih, kako ćemo se organizovati i kako ćemo se izboriti sa svim ovim problemima, da li ćemo se izboriti za neke promjene u zakonu koji je takav kakav jeste i tako dalje. I kad se sve to bude negde dovelo u neku ravan, bit će verovatno bolje i nama i građanima. To je moje neko ovako očekivanje lično. Eto. Hvala Ivana. Pa, mislim da ne treba imati preterano velika očekivanja, jer ako ništa drugo, 2016. je pokazatelj da neke pretpostavke ne mora da budu tačne. U stvari, jedno je tačno, to je kad Nedim budu u Bujanovcu, desi se nešto što baš i nije poželjno. Prvo se desio Brexit, a onda je Trump pobedio. Oba puta je Nedim bio u Bujanovcu, čisto da znate. Mislim da treba da jačamo saradnju, treba da koliko god to
bolno za neke bilo pokretati teme od značaja za nas, za zajednicu. I uvek treba se zapitamo koliko nam je, što bi moj menjak često govorio, kaže, koliko nam je zaista stalo do nekih stvari. Živimo u svetu globalizacije, lako je znati šta se dešava preko granice, dobijamo informacije sa raznoraznih strana i mislim da treba zaista da stavimo prst na čelo, da i ovaj skup je pokazati da postoji grupa ljudi koja veruje da ovde ima budućnosti, koja veruje da treba da se bori za neke dobre stvari, jer ne verujem da može negde bolje da nam bude nego u svom gradu, u svojoj zemlji i da jednostavno toga treba da budemo svesni. Ostaje na nama, jel tako, da gradimo partnerstva, da ja bih volio da čujemo, da taj nivo ne bude samo u delu jednog regiona, nego da čujemo šta je u Vojvodini, šta je u Beogradu i konkretno ja imam očekivanja da malo jačamo partnerstvo između Novog Sada, Beograda i Juga Srbije, odnosno Niša, i da uspostavimo tu neku platformu za konstantnu komunikaciju i razmenu informacije. Jer jedan od zaključaka jeste da samo dobro informisan, pravovremeno informisan građanin može da bude i koristan član ovog društva, ove zajednice. Toliko. Ja ću početi i zahvaliti se Iliru i koleginici na tome što su podsjetili da su neki medijski servisi naši, da ih mi plaćamo i da je naravno dobro i potrebno da postoje nezavisni mediji. Ja sam u takvom jednom radio, u Beti sam radio, ali to ne znači da smemo sebi da dozvolimo da prepustimo ove velike klasične državne medije, više formalno nisu državne, da ih prepustimo tamo nekom i da se pomirimo sa tim. Javni servis Srbije, javni servis građana Srbije. Nemamo pravo da kažemo u redu, to je negde uzeto, ajmo mi samo da se okrenemo sebi. Mi moramo da se okrenemo sebi da bi uspeli da povratimo građanima ono što im pripada. To je jedna stvar. Druga stvar, očekivanja. Ogromno su očekivanja od medija. Kao što ste rekli, ja sam bio suočen sa tim očekivanjima, ali moramo jasno da kažemo, kao što Zaštitnik građana ne može da zameni parlament, sudove, pravosuđe, ne mogu ni mediji da zamene institucije. Mediji mogu da ukažu da institucije rade ili ne rade, da pokažu karakteristične slučajeve. Ogromna je zamka misliti da mogu mediji da zamene institucije. Znate zašto je procenat izvršenja mojih preporuka više od 80%? Zato što ja koristim nemilice medije i javni prostor da vršim pritisak na vlast. Ali znate kakav je porazan osjećaj? Znate, kad vidite slučaj koji vrvi od nepravde, koji je duboko, duboko poguban za naše društvo, ali istovremeno vidite da nema medijski potencijal. Dakle, stvari vezane za decu ja neću izneti u medije. Neke stvari jednostavno medijima u tom momentu nisu zanimljive i ja znam da od tog slučaja nema ništa. Kad neko shvati da su mediji stvari to što odlučuje da li će nešto učiniti ili ne, on onda kaže ovako: prvo, ovo neću da uradim jer ne može biti medijski problematično, baš me briga što je loše. A drugo, onda već počinje da kalkuliše i kaže: ovo mi je medijski problem, da li mogu da izvršim pritisak na medije da zatvorim ovu priču, i onda ste vi žrtva na neki način tog pritiska. Ili će da kaže: ovo ne mogu da zatvorimo, ali ok, dan, dva, tri naslova, zamenit ćemo to nekim drugim skandalom, proći će. I onda čak i taj efekat koji mediji imaju, taj efekat pritiska, onog momenta kad je osvetljeno da je to najveći problem neodgovorne vlasti, onda i tu snagu koju imate lagano gubite, jer se stvaraju mehanizmi spinovanja koji vam taj argument uticaja izvlači iz ruku.
Zbog toga mediji uz, dakle, dobijaju legitimitet baveći se temama koje su za građane životne. Ali ne bi trebalo, kao što sam se ja trudio, pa iz tog razloga, iz tog iskustva vam kažem, da pomisle kojim slučajem da mogu da zamene ili da treba da zamene pravosuđe, državne organe, druge oblike kontrole rada vlasti, dakle parlamentarnu kontrolu, nevladine organizacije, sve ono što bi trebalo da činite u tu ravnotežu. I na kraju, da li ćemo mi u ovome uspeti ili ne, nije pitanje samo da li ćemo imati veću ili manju platu. Ovo je pitanje u ovom momentu opstanka. Ovo je pitanje i časti i budućnosti. Nije nemoguće da za neki 20-30 godina deca na teritoriji Evrope uče o vremenu demokratije, ovom našem današnjem, kao što trenutno uče o vremenu komunizma i socijalizma. Lepo zvučalo, ali nije uspelo. Jačaju ideologije koje kažu, to je samo zaluđivanje, ta priča o demokratiji, o vladavini prava, o to neefikasno. Treba se lupi rukom u sto. Ja imam razgovore sa ljudima koji su na najvišim državnim funkcijama, ja im kažem, ovako ne može, oni kažu, zašto? Ja kažem, pa protiv zakona, oni kažu, kakve to ima veze? Dakle, to sad već postaje legitimno. Nama je načelo podele vlasti, i time završavam, jedno od kapitalnih civilizacijskih dostignuća, ne pravničkih, nego civilizacijskih, svedeno na zvocanje. Čovjek kaže, neću, ako nije iz moje partije, ja neću neko da mi zvoca. Dakle, ovo je pitanje opstanka, časti, budućnosti, a ne samo da će nam plate biti manje ili veće. I zbog toga nemamo pravo da se izmaknemo. Hvala vam. Hvala, Saša. Ovako, umesto neke završne reči, znači, pažljivo sam slušao sve vas i hiljadu misli mi prolazi kroz glavu. Negde dve stvari se meni makar ovako za kraj izdvajaju, a to je, s jedne strane, stalno insistiramo na obrazovanim građaninom, na obrazovanje. Mislim da je to važno. Mislim da ulazimo u jedan period gde moramo da vodimo račun o tome kako se vrši reforma obrazovanja. Juče je moj prijatelj došao sa svojim sinom da se vidimo, da porazgovaramo. Njegov sin ide u osnovnu školu, prvi je razred, i učili su prekjuče ovde u Nišu, u školskom sistemu, učili su šta je drvo, šta su materijali, šta je metal, šta je, ne znam, različite te plastika i tako. I naravno, učili su provodljivost materijala, pa toplotna provodljivost, šta je ostalo. Znate kako su učili? Tako što su pamtili definicije iz knjige. Tako što niko nije pokazao šta je drvo, pa makar malo da stavi da ga zagreje na nekom plamenu i da kaže, evo viš da je toplije. Ne. Mi imamo to obrazovanje u kojem je zapravo važno da dete zna definiciju provodljivosti. Dete se ubilo od učenja te definicije i dalje mu ništa, naravno, nije jasno. I sada suštinsko pitanje reforme izbornog, ne samo izbornog, nego i obrazovnog sistema, jeste svakako u sadržaju. Šta nam nude umesto toga jeste ono crveno i plavo. Uniforme u školi. Postavljanje jedne ideje dominacije nad decom, a ne oslobađanja naše deci. Druga stvar, i svakako da mediji igraju važnu ulogu u obrazovanju, neformalnom obrazovanju građana. A druga stvar, sve vreme razmišljamo o priči o mesaru, koje je Saša izneo. I zaista stoji, svaki prosječno dobar mesar zna mnogo više o mesu od mene. Da ne kažem izuzetan mesar. Ali da li mu ja verujem kada odem? Da li mu ja verujem da će stvarno dobru stvar da mi preporuči, ili ću se bojati da će da mi proda nešto što mu je staro, što je bajato, ili samo što nije istekao rok? I zapravo zato mi mesaru ne verujemo. Zato što znamo da neki drugi ekonomski interesi dominiraju. Onda razmišljam dalje, jer prosto ja nisam negativan čovjek i ne mogu da prihvatim da tu stane priča. I kažem, dobro mladene, ili ima nekog mesara kome veruješ? I zapravo ima. To je mesar kod kog se vraćam i koji me pozna i koji zna da se zove Mladen, a ja ga zovem Petar. I u tom trenutku kada ja znam da je on Petar, on meni sigurno daje dobro meso, čak iako ga ja plaćam više. I zapravo mislim da u tom smislu je otuđenje naš veliki problem.
I odluka Južnih vesti da uđu direktno u komunikaciju sa građanima, da budu sa građanima, nije samo korak koji će Južnim vestima doneti dobro, verujem da će doneti i drugima, jer bez razbijanja ovih užasnih stega i barijera otuđenosti mi nemamo društvo. I u tom, zato hvala za ovaj primer za mesara, stvarno mi je onako mozak žestoko proradio. Pre nego što čujemo Vitu, direktora, da završi ovu manifestaciju, samo da vas pozovem da naše paneliste i sve učesnike pozdravimo, naravno, jednim aplauzom. Vito, da, meni je stigla poruka da te prozovem, samo da znaš. Da, mešanje u uređivačku politiku. Počet ću sličnom pričom kojom je krenuo i Peđa. Pre 7-8 godina smo se možda vodili nekim klinačkim entuzijazmom i uopšte nismo znali gde ćemo da budemo i za godinu, dve dana, kamoli posle 7 godina. Prošli smo razna tapšanja po ramenima, što dobronamerna, što zlonamerna, uz ubeđenja da neće to tako kako smo mi zamislili da potraje dugo. 7 godina posle toga činjenica da ste vi izdvojili vreme, dobru volju i konstruktivnu kritiku da nam pomognete da taj neki put i možda klinačku zamisao prenesemo na građane i na naše poslovne partnere, govori o tome da mi jesmo donekle na dobrom putu i zahvalni smo vam i za podršku i za vreme koje ste izdvojili da se priključite ovom dijalogu. Još jednom vam hvala svima, a moja uloga je da vas pozovem na koktel u restoranu sa desne strane. Hvala.